Zašto u Srbiji još postoji krizni štab za borbu protiv korone kada nema potrebe da se to improvizuje? Zašto se Aleksandar Vučić i naša država ne uozbilji i stavi borbu protiv korone u legalne tokove? Da taj štab bude napravljen od ljudi kojima verujemo, a ne od lažova koji su vezani za farmaceutsku mafiju za koju znamo da dobiju pare da bi se nešto odradilo. Zašto u tom kriznom štabu nisu ljudi kojima verujemo? Ako bi tu bili ljudi kojima verujemo, mi bi mnogo ozbiljnije pristupali svemu onome što oni kažu. Ali to se neće dogoditi. Zato što krizni štab mora da bude od onih ljudi koji su nametnuti Aleksandru Vučiću. A to je loše po Srbiju. Jer ćemo jednoga dana krenuti na taj krizni štab vrlo besni. I možda će ti ljudi iz kriznog štaba rđavo da završe. Možda neke molbe ambasada iz inostranstva neće učiniti ništa. Već se govori leva ili desna bandera na Terazijama za krizni štab ako nastavi da radi. Sugerišem svim ljudima iz kriznog štaba, bez obzira što ih Vučić gura da budu tamo, zato što tako mora, da sami siđu. Mudar čovek iskoči iz automobila koji leti u provaliju. A krizni štab i ta priča sa vakcinama i koronom je jurnjeva automobila u provaliju. Razmislite o tome.